Pitanje za Miroljuba, šta misli o Nikoli Kavaji i opoziciji u Republici Srpskoj, konkretno o Vukoti Govedarici? Pa Nikola Kavaja je bio jedan patriota koji je hteo da se kao bombar samoubica zaleti avionom i da ubije Josipa Broza Tita. Spremao je nekoliko atentata na Josipa Broza, pa je išao da robiju i tako dalje. Ovako, patriota, ali, znaš, ne možeš ti tako da se boriš protiv satanista. Tako, po vama kako je trebao to? Pa nema, to isto ko što sam ja hteo da pravim atentat na Tuđmana, razumeš, to je skroz pogrešno, mislim. Jedini način da ti se odbraniš od neprijatelja od ovoga sveta, to je da radiš na sebi, da izgrađuješ karakter, da se povezuješ sa Bogom, da svojim životom podstičeš druge ljude da budu bolji i moralniji i da se onda Bog umeša na jedan poseban način tu gde su pametni i dobri ljudi. Isus kaže da se skupe dvoje ili troje u moje ime, ja sam sa njima. Tako da, to je, to što je on radio je bilo pogrešno, ali eto, čovjek nije imao. Bio je nediplomiran. Pa ne, šta je mogao da uspe? Mogao je da ubije Tita, spoljni faktor bi dao i opet neku budalu. Bilo je tu komunjara svakakih, Moše Pijade, Koča Popović, ovaj, ona. Razumeš, sjaš i Kurta da uzjaš i Murta. Ne radi se to tako. To je bilo isto. Pa jesu, ti sad likvidiraš Tuđmana, dođe neki drugi diabolik. Razumeš, ima i koliko hoćeš. Razumeš, tako da nije to rešenje, treba suštinski da se rešava problem. Vukota Govedarica je jedan fenomenalan guslar, ali eto, ušao je da se bavi politikom na jedan način koji se meni ne sviđa, dosta liči njegov rad na rad ove goveđe opozicije u Srbiji, tako da mislim da on sa svojim velikim potencijalima, to je jedan od najboljih srpskih guslara, Vukota Govedarica, jedan vrhunski guslar, Mislim da bi on te svoje velike potencijale trebao da usmeri na jedan drugačiji način, da radi na duhovnoj obnovi srpskog naroda i drugih ljudi koji žive u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Tako da, a ne da on traži pravdu i rešenje u okviru demokratije. Demokratija je jedna žabokrečina. Da se obraća Strasburu. Pa ne znam čemu se, ne znam za kome se obraća, ali žao mi je što volio bi da se Vukota Govedarica angažuje na jedan drugačiji način, jer je stvarno čovjek ogromnog potencijala.